Ja sam eto imao tu čast i da razgovaram sa Svetopetkom i da je vidim i to je na mene ostavilo izuzetno dubok trag. Naime, sad ću vam ispričati šta se dogodilo. Ja sam bio veroučitelj, u Vrnjačkoj banji sam tada još živeo i sutra, bilo je subota veče, eto subotar sam bio i tad, vidiš. Subota veče, legao sam da spavam, sutra ujutru treba da idem na liturgiju. I ja i supruga smo legli da spavamo, ona je bila trudna sa Teodorom. I ja sam sanjao da sam, to je bilo otprilike, pozadina se nije ni videla, kao da je svetlo bilo sve ukupno. I ja sam video neku monahinju kako mazi moju suprugu. Moja supruga sedi na nekoj stolici, ona onako baš u crnoj kao sa ikone, mazi je i ljubi je i teši je i tako dalje. Ja sad stojim to i posmatram. Ja sad znam, meni je otac Gerasim, moj duhovnik, rekao da se san ne tumači ukoliko nema znak krsta u njemu. Znači, tako i gospod Konstantinu javio krstom i tako dalje. Pa imamo dosta priča svetiteljskih gde i sam đavo može da uzme oblik svetitelja i tako dalje, ali krst kao ne može. I ja sam to tako prihvatio, meni je to sasvim bilo dovoljno. I ja sam gledao i sad ja prilazim, kako sam napravio korak, ona je prišla meni, onako brzo, ja pitam, ko si ti? Obratio sam se sa vi, ko ste vi? Ona kaže meni ovako, ja sam mati Paraskeva. I ja pitam nju, imate li vi krst? I ona pomeri ovako mantiju i ovde stojio je krst, veliki drveni krst, onako baš od orahovine. Znači, zapamtio sam detalje na tom krstu. I ja sam to video, ja sam se povukao, ona se vratila i nastavila da mazi, ljubi moju suprugu i da je teši. Ja sam se probudio ujutru i kako se zove, krenuli smo u crkvu. Ja sam razmišljao o tome šta je to, kako, šta to, kako to ima značenje i tako dalje. Nisam ništa nikome pričao, jel, još to je bilo sveže u mojoj duši. Otišao sam u oltar, bio sam čtec tamo, pomagao sam. I ja sam provirio tamo kroz dveri da vidim da li se neka baba ustala da sedne, moja supruga, jel to je tamo u crkvi otimanje za mesto. To baba svaka ima svoje mesto, a žena trudna, treba neko da ustupi, reku, pa da vidim da li je sela. I ja pogledam tamo kad vidim, moja Ivana sedi, pored nje stoji monahinja, jedna u crnom, skroz onak, mislim u crnom, jel, monahinja kako je obučena, i mazi je, i ljubi je, i grli je. Znači, kao u mom snu. Završi se liturgija, prilazi Ivana sa tom monahinjom, drži je za ruku, i prilazi i kaže, Peđa da te upoznam, ovo je mati Paraskeva iz manastira Svete Petke kod Šapca. I ja tu evo i sad kad pričam naviru neke emocije od sveg tog događaja i ja kažem, ako znate šta, reko ja vama moram da ispričam šta sam ja sinoć sanjao. I ja nju kažem to što se dogodilo sada, danas na liturgiji, da sam ja to bukvalno eto tako sanjao da se na taj način mati Paraskeva obratila meni i sve to i ona kaže, moje supruzi se okrenu i kaže, dušo ne brini, tebe je gospod, tebe je Sveta Petka uzela da ti bude zaštitnica i da te čuva, njoj se obrati i sve će biti u redu, porodit ćeš se bez ikakvih problema i tako dalje. Kako ona rekla, tako je to posle bilo, ja sam posle jednom otišao od manastira Svete Petke tamo kod Šapca i video Mati Paraskevu. Skoro sam bio ove ne prošle godine. Tamo je otac Pavle, njegova majka je tamo u tom manastiru i bio sam na grob Mati Paraskevi koja je tad bila igumanija, a došla u Vrnjačku banju eto da bude. Ali u stvari taj sam san da sam ja sanjao da se moje supruzi dogodilo jeste potvrda da je muž glava. Znači, i da jedno i drugo trebamo da znamo za to, da Gospod otkriva meni njoj i njoj mene. I upravo to je taj brak,
gde su dvoje jedno telo. Znači, ona je meni pojavila u snu, a njoj u javnosti poslata na taki neki način. Uglavnom, ja sam to tako to doživeo i zaista sam ostao vezan za Svetu petku. Osetio sam nekako neverovatan priziv kad je ona u pitanju i uvek sam se osjećao sigurno kad se molim njoj i znam da je ona tu da nas čuva. Kasnije, kada je moja supruga bila trudna sa Petrom, tu sam pričao, čini mi se, ima tamo i na mom YouTube kanalu, da se ne ponavljam sada, imala je vrlo, vrlo tešku trudnoću i ja sam takođe otišao u crkvicu Svete petke na Kalemegdan i to se sve razrešilo bez ikakvih problema, da ne pričam, to sam sad tamo pričao. Tako je ona zapravo istinski, ne u nekim pričama, da sad mi pričamo neka čuda iz njenog žitija ili šta se nekom čoveku dogodilo, ovo se dogodilo meni i znam da je ona tu, da nas uvek čuva, da nas štiti od svakog zla, naravno ne samo mene, svakog, ali ja pričam opet vezano za moj život. Mi smo onda tu negde odlučili da slavimo Svetu petku. Znači, moja slava su časne verige Svetog Petra Apostola, 29. januar, ali smo odlučili da pored toga slavimo i Svetu petku. Međutim, način na koji ja slavim Svetu petku malo je možda i inovantan za ovo vreme, vi ćete sad prosuditi. Ne slavim kao tipičnu slavu gde ja sad imam goste i tako dalje. Rekao sam da će taj dan na Svetoj petki pare, recimo, koje sam namenio da spremim slavu, da pozovem goste, da napravim ručak, sa istim tim gostima, sa istim tim prijateljima, napraviti jednu humanitarnu akciju. Prve godine izabrao sam, eto, manastir Svete petke Izvorske. Tu imaju dom za decu, žensku, u stvari to više nisu deca, dođu tamo kad su deca, ali to sad već i odrasli ljudi, koji su, imaju probleme, znači, u životu, u smislu ometeni su u razvoju i bukvalno nesposobni za samostalni život. Monahinja ima 15 i brinu se o gotovo 100 štićenica, brinu se gotovo o njih 100. To su slučajevi kakvi ja nisam video ni u ne želim to da tako da pravim tu parabolu, ali ni u najtežim i najgorim filmovima, recimo. To su uglavnom ljudi koji imaju sposobnost mentalnu kao dete od 4 godine do 5, bez obzira što imaju 50, 60, 70 godina. U stvarnosti takve osobe poput njih žive do 30 godina i to je to. Oni tamo u tom okruženju dožive duboku starost. Ima 3 nivoa tamo, ja sam bio u prva 2 nivoa, u treći nivo nisam imao blagoslov da me uvedu, nisu želeli da me uvedu, ali već nakon drugog sprata koji sam obišao, bilo mi je jako, jako teško. Jer sam opet, kao i odlazeći u Afriku, došao do svoje samospoznaje i do svog kukavičluka životnog. Da jedan čovek koji je kao ja, kome je dato mnogo talenata de facto, toliko, recimo, kuka ili mu je teško ili se žali, i onda vidi ljude kojima je dat jedan talenat i koji su srećni zbog tog jednog talenta. Ja sam bio poražen time i mi smo svi bili nemi. Nemi smo bili. Imate, recimo, osobe koje su rođeni kao, ne znam kako da kaže to sa tom fizičkom, ali i psihičkom, naravno, anomalijom, gde imate samo glavu i trup, bez bilo kakvih udova, koji leže samo u krevetu i koji se nikada u svom životu nisu pomerili iz kreveta.
Znači, imate mnogo takvih tamo osoba koji se nikada nisu mrdnuli iz kreveta. Nema ni jedan zabeležen slučaj dekubitisa ili otvorenih rana, kako se zove, od ležanja i tako dalje. I monahinje tu, posebno Mati Sebastijana, koju sam tamo upoznao, je rekla, nama je ovde igumanija Sveta Petka. Mi samo njoj pomažemo da vodimo računa o njima. Znači, to je Sveta Petka na delu, gospodo. Ne u pričama, u bajkama, u mitovima, legendama, istoriji, nego u sadašnjosti ovde prisutno.